znate šta, jako tužni ljudi se mnogo smeju, onda ko može da čita, mislim, ne bi, što bih bila tužna, mislim, bez veze, ali kažu, bar psiholozi često govore da iza osmeha stoji, ali dobro, ja se ne žalim, ja sam od Boga sve dobila. Što bi dobila samo lepo kada sam i osmeh, i tuga, i plakanje, i svašta nešto, je sve to deo života. Ja sam to dobila, tako da nigde nisam uskraćena. Mene zanima kako ste odabrali. Znači, lepša, kod da stariš unazad, koja je tvoja tajna? Pa dobro, Rekla si pre loš život, ali ne mislim. Pa evo, mislim, vidite da ja ništa ovo ne sečem, još to ne mora da znači da... Da neću. Zlata neće. Pa ne znam, mislim, upravo kao što svi vi govorite, taj osmeh, taj neki duh, neko pomirenje i izmirenje sa životom, da tako treba, ja ga lepo, čvrsto nosim, i kada nije tako lepo, opet se vraćam na ono, uvek je lepo, tako da je to to. Kako ste odabrali styling za večeras, mene to jako zanima, jako lepo izgleda. Ako mi veruješ da je ovo, ja sam to iskombinovala, ja imam svoje neke kombinacije, ovo je možda staro 30 godina. I sad sam ja samo se tu sklopila neka boja i ja napravi komplet da sam se i ja oduševila, verujte mi. A ušla sam, ulazim u svoje neke stvari koje sam nosila pre 30-20 godina, tako da, eto, mislim... I vraća se moda, tako da... Pa ne samo zbog mode, nego i zbog, na primjer, vidim da mogu da uđem u neke stvari, s obzirom da, mislim, 60 i 30 ne može da bude isto, tako da mi je to prvo drago, a sad, zbog mode, nisam ja nešto baš moderna, ja sam ono, ja ne volim ljudi štikle, ja ne volim jednostavno, ja sam komforista, čim uđem u svoju kućicu, ja svoju pižamicu i to je da mogu, ja bi sad, a ja znam da bi me stavili na sve naslovne strane, napravila bi vam posao da nema dalje. Kad smo već kod štikli, da li se dešava da na proslavama skinete, to je pa stizate vidi, štikle i budete bosni? Desit će mi se najverovatnije to, jer ja ne mogu da stojim. Mislim, zato uzimam, vidite koliko sam iskrena. Uzim sve neke široke pantalone, dugačke, i onda neku ortopedsku. Znamo mi žene, ali tako, da se snađemo. I sad kad ja trebaju da mi se vide dole sandale ili cipela, onda umirem, ali ajde, sve za lepotu. Kad ćete da oženite sina, Jovan? Pa evo, on je sad pobegao, neće da... Mislim, nije da neće, nego jednostavno tako. Dobro, i slažem se. Medijama? Pa ne, nego on kaže, dobro mama, ti to radiš, nisam ja, ne radim to. Što se mene tiče, ja bi odmah večeras da ga oženim, ali dobro, mlad je, 24 godine, evo završava sad i četvrtu godinu, ima devojčicu, vole se, lepo im je, sad nije baš... Ni urgentno, a trebaju tako rano da se žene i da se udaju, tako da... A kakva ste svekrva? A ja bih to uvek rekla i uvek govorim. Kada imate dobru drugaricu, dobra ste drugarica. U ovom slučaju, ako imate dobre snajke, mora da budete dobra svekrva i nema trećeg. Mislim da je to. Zlata, vidim, niste došli sa lampom ili lusterom. Pretpostavljam da nosite kovertu. Pa gledaj, mislim da je prošlo to vreme i ja mislim da ja bih volela isto kada neko dođe, nije pod obavezno, ali bolje da mi donese i šta ja znam, 1000 dinara, jer ćemo mi, na primjer, da kupimo nešto, skupit ćemo, pa ćemo kupiti. Mislim, to je nekada bilo, ljudi nisu imali ni lustere, ni organe, pa se to tako i kupovalo, to zna neka moja generacija. E sad vi mlađi ljudi, naravno da vi kupujete ono što vama treba i mislim da je kovertica... Idealno rešenje, da. Sloba kaže da je ovo treće veselje koje oni prave. Ste vi bili na prethodna dva? Nisam, oni su me zvali, ja sam bila, eto, radna i paradna, što se kaže.
Tako da mi je večeras toliko puno srce što upravo dolazim kod njih, tako da... Večeras će biti paradno, je li tako? Mora da, pa vidi sad, sve zavisi od kolega, sve zavisi od štiklu. Od atmosfere. Tako, sve zavisi od boljih ovih štikli. Jel mogu da vas ljubim? Da, hvala. Ljubim vas puno, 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 puno sve. Hvala. Ćao.